Da, i evo tema o kojoj smo rekli da će biti reči ovoga jutra jesu Erasmus projekti i upravo tim povodom u gostima su nam Aleksandra Ristić, profesor elektrogrupe predmeta u Mašinsko-elektrotehničkoj školi i Sanela Paunović, profesor matematike u Mašinsko-elektrotehničkoj školi u Boru. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto, ono što moram da priznam, Mašinsko-elektrotehnička škola zaista prednjači u realizaciji Erasmus projekata i bilo ih je dosta u protekle dve godine, čini mi se. Pa od 2018. smo prvi put krenuli. Pandemija je... I više, da, sad isto. Da, ali je pandemija malo usporila taj tok. Pa evo, da se podsjetimo onih projekata koji su realizovani. Pa ova godina nam je zaista bila izuzetno turbulentna, zato što smo prethodnu godinu zbog korone dva projekta koje smo imali morali da odložimo. Tako da smo ovu godinu, tamo negde od avgusta meseca, krenuli tako što smo morali da realizujemo četiri projekta istovremeno. Ne znam da li je prošao mesec da nismo imali neko putovanje. Znači, što i nije tako loše? Pa, s jedne strane nije, ali je, verujte, izuzetno zahtevno. Naprimo, vodite da. Decu, sami sve radite. Ne idete praktično na ekskurziju. Nikako. To svi nekako tako zamisle da je to neka ekskurzija, ali vi tu nemate agenciju, nemate nikog. Znači, vi ste od početka, od toga dok osmislite to, pa dok realizujete potpuno sami na svome. Znači, jedino dobijete novac preko tog projekta i vi sad morate to sve da radite sami, ali je na kraju krajeva kad se sve to završi, kad se vrati sa tih mobilnosti, pošto to je sad neka nova reč koju tako zovu ta putovanja, to na kraju krajeva ipak nekako ostavi neko lepo osjećanje i zadovoljstvo. Tako da, evo, ne znamo dakle da krenemo. U avgustu su učenici išli u Sevilju, pa u septembru 8 učenika i nastavnika, pa u septembru 8 učenika i nastavnika u Valenciji, pa u oktobru 2 učenika i 2 nastavnika Portugalija, pa u decembru 3 učenika, 3 nastavnika Turska, 4 učenika, 2 nastavnika Slovenija, sad ću zaboravit ću nešto. I Turska. Ne znam, i Turska, tako. Ponovo u martu sad Bugarska i Turska, evo sad ponovo, znači radimo, privršavamo u stvari nekako to ovu godinu, tako da prosto stvarno je bilo izuzetno lepo, ali izuzetno teško. Znači. Da. Ono što je zaista dragocenost tih putovanja jeste da učenici, pa i vi profesori, stičete neka dodatna znanja i praktično možda lakšu primjenu, sagledavate ono što oni rade i kako realizuju, jel tako, tu nastavu u drugim zemljama i možda delom i primenjujete u svojim školama. Pa mi smo se prilično raširili u tom nekom, kako da kažem, aspektu šta se radi. Prvi godina smo uglavnom išli na stručnu praksu, znači vodili smo učenike. Oni su tamo išli da rade, bukvalno 2 do 3 nedelje. Sad u Valenciju su 3 nedelje učenici išli. Znači, bukvalno su svaki dan išli na posao. I što je svakako jedno ogromno iskustvo. Ja mislim da je izuzetno veliki problem kod nas to što naši učenici nemaju to iskustvo. Da, recimo, postoji ta takozvana stručna praksa, ali to je daleko od onog što je stvarno realno sutra kad završe školu i onog što ih čeka u tom nekom. Tako da su oni bili bačeni u vatru poprilično, ali iskreno da vam kažem, naše najveće zadovoljstvo je pre svega bilo to što vi možete da zamislite kako su naše deca snalažljiva, pametna, kakvi su posle toga bili utisci naše dece, nego utisci tih firmi, ljudi kod kojih su oni radili. Znači, to je stvarno bilo prosto da uživate kad slušate šta su o njima pričali. Međutim, posle toga mi smo krenuli, sad radimo neke sasvim drugačije projekte, a tome ćemo malo kasnije, pošto je to sad onako aktuelno, to će i Sanela malo da vam ispriča, jer sad radimo sasvim drugačiju vrstu projekata, gde oni se zovu projekti strateških partnerstava, gde mi sarađujemo sa, recimo, na oba projekta imamo još 4 partnera iz inostranstva, 4 škole iz 4 države i međusobno se posećujemo, aj tako da kažemo. Jedan projekat je stručni, to je moj deo posla. Drugi projekat pokušali smo malo sad, pošto mi smo nekako, ajde da kažem tako, poznati kao stručna škola i na dobrom smo glasu po tome da to radimo kako treba, pa su nam uglavnom svi projekti bili stručnog tipa. Međutim, sad taj jedan projekat je malo drugačiji, vezan je za sport, za prevenciju nasilja, tako da smo se i tu malo sad okušali, isprobali.
Tako da, to je sad stvarno jedno malo drugačije iskustvo. Putujemo i ono što bi pre svega želeli da vam ispričamo jeste da ćemo u maju prvi put da mi budemo domaćini, odnosno kod nas će se realizovati ta mobilnost, imaćemo goste iz 4 države Evrope, pa eto, možemo o tome malo kasnije. Naravno, svakako ćemo se pozabaviti i tom temom nešto kasnije. Da kažemo šta je to sada drugačije kada govorimo o Erasmus projektima. Dobro, evo Saška je već rekla, to je Aleksandra koleginica, da mi realizujemo ta dva projekta sa partnerima. Pritom, taj projekat koji Aleksandra realizuje, ona je tu koordinator, to je naša škola je tu koordinator i ona vodi te sve aktivnosti gdje mi ovaj projekat koji realizujemo, mi smo tu partneri. Pa Turska je, to je jedna škola iz istočne Turske je ovaj koordinator i ona negdje vodi taj projekat. Lep je. Jeste, u principu tema je sportom protiv nasilja, tako da radi se jeste o prevenciji nasilja, bave se deca sportom. Kroz te mobilnosti oni prođu kroz razne radionice gdje, baš ono što ste vi rekli, vide kako u drugim državama funkcioniše školstvo, kako se tamo školstvo bori protiv nasilja, pošto je to jedna vrlo aktuelna tema, ne samo kod nas, nego i u Evropi. Šta je to prevencija nasilja? Malo se to kroz taj sport i ne samo malo, mnogo podruže, upoznaju se, sklope neka prijateljstva, što jeste onako neprocjenjivo. Jer mi kad smo počeli, nismo znali kako to funkcioniše i postoje taj strah u principu takvih stvari. Sve je to bilo nama novo, ali vidite da to tamo itekako funkcioniše, onako već neki dugi niz godina i kad krenete sa tim, nema kraja, samo idete dalje, idete dalje. I nekako, mnogo je posla, mnogo je obaveza, evo to je Aleksandra rekla, mi smo proširili taj tim, uključili dosta ljudi kako bi sve uspjeli da realizujemo, ali kada vidite taj krajnji cilj, kada vidite koliko su učenici zadovoljni, kada vidite, oni su nekog upoznali i stekli novo iskustvo, nikad ne znaju oni koliko će sresti, šta će na tom putovanju doživjeti, upoznati, kakva će im se mogućnost pružiti, to je ono što je najbitnije. Kada vidite sve to, onda nije toliko teško. Da. Nekako to kreće, ide svojim tokom. Mi smo, bavimo se sportom protiv nasilja. Već su dve mobilnosti realizovane. Jedna je bila u Sloveniji, gdje su išla 2 nastavnika i 4 učenika. 5 učenika tamo, pardon. U Turskoj su bili 2 nastavnika i 4 učenika, a sljedeća mobilnost je već sredinom maja, gdje 2 nastavnika iz naše škole i 4 učenika idu u Mađarsku, u blizu Budimpešte smo u jednoj školi gdje eto, te radionice su svakako organizovane u prevenciji nasilja, a što se sporta tiče, učenici će naučiti da voze kajak, tako da je to nekako aktualno, interesantno. Pa jeste, njih to dodatno motiviše da se prijave, da krenu, da se angažuju, veliko interesovanje, tako da to je taj drugi deo gdje treba izabrati učenike i odlučiti ko treba da pođe. A što se nas tiče, evo, prvi gosti će nam stići sredinom maja kod Aleksandre. Nama će na ovom našem projektu koji mi realizujemo gosti doći septembra. Tako da mi ćemo ove godine kao grad baš imati dosta gostiju i potrudit ćemo se da pored svega onog što treba mi da realizujemo u sklopu projekta budemo dobri domaćini. To je nekako najbitnije. Praktično je krenula ta sezona da i mi budemo domaćini, jel' tako? Da, dosta učenika. Dosta učenika će nam doći, nastavnika. Eto, oni će imati radionici, imaće tu obuku koja je bitna, gdje će oni nešto naučiti, ali velika organizacija u pitanju da se mi, eto, da ih stvarno ugostimo kako treba, da ostavimo dobar utisak na sve. Svakako, pretpostavljam da ste pripremili određeni program i način na koji ćete sve to realizovati i da će možda to ići glatko. Pripreme su u toku. Jesu, ali je velika organizacija. To je ogroman posao, da kažem tako. I svakog dana se realizuje. Mi ne prođe dan da nešto ne radimo po tom pitanju, ali dobro, trudimo se, vidjet ćemo kako će to biti. I pošto je prvi put da smo domaćini, valjda će sljedećeg puta biti malo lakše. Da, nadamo se da, eto, pa iskustvo, samo iskustvo, onda ćemo znati šta nas dalje čeka. Sad, s obzirom na iskustvo, evo, pomenuli smo, je li tako, 4 godine ste već u tim projektima i da li ste možda vi kao stručni ljudi, je li tako, profesori i vođe puta, uočili da taj način rada u drugim državama, pretpostavljam, razlikuje se naravno od države do države, možda bi mogao biti primjenjiviji kod nas u našem obrazovnom sistemu, da li je lakše, teže raditi na taj način?
Pa ono što jedino je različito, pošto meni je stvarno bilo vrlo interesantno to što je nevjerojatno kad odete u bilo gde u inostranstvu, u bilo koju drugu školu, vi se prosto i to tu osjećate kao da ste na svom radnom mestu. Jednostavno, razlikuje se eventualno to što stvarno u inostranstvu su škole mnogo bolje opremljene nego naše. Čak i evo, mislim, posljednja mobilnost gde sam ja bila u Bugarskoj u martu, da kažem, ajde, Bugarsku, u Turskoj da vam ne pričam, znači oni su mnogo, mnogo godine ispred nas, bar po toj infrastrukturi kako škole izgledaju. Možda je i to negde kočnica da se na taj način realizuje nastava? Pa iskreno da vam kažem, nama je najveći sad nekako bio taj problem, pošto smo stvarno bili već na tri mobilnosti, videli kako to izgleda, da nekako se ne obrukamo, bar u tom smislu da malo koliko toliko uredimo školu, bar to pokušavamo koliko god možemo, da je stvarno svuda u inostranstvu mnogo veća briga o školstvu nego kod nas, nažalost. Ali što se tiče same realizacije nastave, ne beže oni nama uopšte mnogo. Recimo evo sad u Bugarsku, pošto na ovom projektu na kome ja učestvujem, sve su, uglavnom se radi sa informatičkim predmetima, obuke su baš onako stručne i u Bugarskoj je bila obuka iz programiranja, pošto je baš to predmet koji ja predajem. I onda na kraju posljednjeg dana mobilnosti se organizuje takmičenje gde učenici na neku temu realizuju neki projekat i naši učenici su apsolutno bili ispred svih. Znači, bili su za klasu bolji od drugih, mislim, apsolutno ne zato što su naši, osvojili su prvo mesto. I jednostavno, uopšte oni nama, što se tog stručnog dela tiče, ne beže mnogo, ali imaju mnogo bolju opremu, mnogo bolje radionice, učionice, sama ta infrastruktura prosto mnogo, mnogo bolje funkcioniše nego kod nas. Da, čini mi se da se malo ulagalo u zdravstvo proteklih godina, ne samo u ovom segmentu stručnom uopšte, u obrazovanje, ali naravno uvek se nadamo da će biti bolje. Pa mi se nekako uvek nadamo, eto tako što stalno sad pričamo o tome, doći će nam učenici, nastavnici, da ipak malo nekako probudimo tu želju da ipak toj našoj deci bude koliko toliko lepše okruženje u kom rade, bar da to, naravno to ne može da se odradi odjednom, ali i postoji neki period gde to može da se isplanira, da se planski uradi. Tako da, eto, prosto mi se nekako trudimo da bar na taj način pokušamo da to malo, nadamo se, dogovaramo se i da kad nam učenici i nastavnici dođu da ih odvedemo i možda do opštine, da malo i tu na neki način pokušamo da promovišemo malo naše. Naravno. Na to što radimo. Imamo mi čime da se pohvalimo, svakako ćete u tom delu uspeti. Zanela, kako su vaše iskustva kada govorimo o timu? Pa da, ja sam nekako priključila se ovom timu tako što sam prve godine dobila priliku da putujem na usavršavanje u Prag. Seminar. Sama sam išla, nisam imala učenike sa sobom, nego sam ja išla na usavršavanje i to je bilo jedno iskustvo za mene, neverovatno. Što kažemo, obiđete drugu školu, drugu agenciju, vidite kako tamo to funkcioniše i u meni se javila želja da se priključim, da pomognem i da radim. I u principu, lepa je to stvar, to smo pričali dosta tu u posla ima, dosta se radi. Mi smo u stvari 2020. dobili akreditaciju, ili sad 2020. godine dobili akreditaciju po kojoj nam je omogućeno da u narednih 5-6 godina realizujemo još 4 projekta. Tako da će putovanje tek biti, usavršavanje će tek biti, vidjet ćemo u kom smjeru ćemo pisati te projekte, ali cilj je svakako da što više učenicima omogućimo da odu na neku praksu, da se usavršavaju kolege isto, jer mi na tim projektima nije odvojeno. Mogu da se usavršavaju nastavnici i učenici zajedno u nekoj školi, firmi, da steknu iskustvo i tako. U principu, lepo je. U vreme korone čini mi se da je bilo ograničenje zbog te, naravno, epidemiološke situacije. Pretpostavljam da je to sada ukinuto. Mislim, za vakcinaciju da je malo. Jeste. Da, bilo je. Čim su se stekli uslovi, to smo promenili. To je dobra vest. Ono što bi ja isto htjela da kažem, s obzirom da sam nema pomenula akreditaciju, mislim, mi to nekako i ne pričamo toliko da, eto, ajde u Boru radimo, mi to radi osnovna škola 3. oktobar, oni su isto i dobili jedan projekat, tehnička škola, ali mi smo stvarno, što se toga tiče i na nivou Srbije, među prvima. Toliko da, pored te akreditacije, akreditacija znači da mi sad više ne moramo da konkurišemo za projekte, nego mi imamo zagarantovane projekte u naredne 4 godine, pošto vi
svake godine u suštini ukoliko želite morate da pišete projekat. Da, sada to ne moramo, nego samo se prijavimo bukvalno i čekamo da vidimo šta će da nam daju. Da. Ali sam htjela da kažem da je to prepoznato negdje u Ministarstvu prosvete, jer nastavnik naše škole Ivan Milutinović u Ministarstvu prosvete je oformljen jedan tim za Erasmus Plus, koji bi trebao da pomogu, oni prave sad neke vodiče za to. I onda su oni pozvali nastavnike iz naše škole, ima još nekoliko ljudi iz Srbije, oni su članovi tog tima, baš iz tog razloga što smo jedna od škola koja apsolutno realizuje najviše projekata. Tako da, mislim, i to je donekle jedno prepoznavanje i pokazatelj da, mislim, ne samo na nivou našeg grada, nego i na nivou Srbije ipak to radimo onako vidljivo. I evo, na kraju gostovanja i razgovora, ostalo je još toliko vremena, samo da kratko pomenemo. Dakle, 16. maja, prema najavama, očekujemo goste iz Turske, Bugarske, Portugalije i Italije. Znači, po dva nastavnika i dva učenika i dva učenika i dva nastavnika iz naše škole. Znači, imaće nedelju dana obuku iz Mikrotik, to je vrsta rutera, znači pravljenje računarskih mreža. Naravno, pored tog treninga, smislili smo, odvešćemo ih do Golubca malo, do Romulijane, malo da ih pokažemo našu okolinu grada. Pa eto, mi smo tad mislili da vas pozovemo kad bude otvaranje tog 16. maja, da dođete da budete naši gosti svakako, da, pošto je to malo onako lepše ćemo to otvaranje da smislimo i da napravimo. Pa eto, pozivamo vas da budete vi sad naši gosti. Naravno, i naravno i sugrađanima da ukažemo na to da ćemo imati goste iz inostranstva, da budu domaćinski raspoloženi. Želim vam puno uspeha u daljem radu, zaista, pa eto, projekta ne manjka. Verujemo da će ih biti još, jel' tako, i na zadovoljstvo vas, ali i učenika i naravno same škole, koje to mnogo znači. Hvala još jednom što ste bile gošće ovoga jutra. Hvala vam. I naravno, vidimo se 16. maja, ako ne i pre. Izvolite. Tako je.